Ukoliko imaš neku jednostavniju haljinu koja je svedenijeg kroja ili je sam materijal te haljine veoma jednostavan, u tom slučaju možeš da se poigraš sa veoma upečatljivim komadima nakita i da učiniš da oni budu glavni adut tvog stila i tvojeg matorskog izgleda. Šta to znači? To znači da nakit koji koristiš može da bude od veoma ekstravagantnih materijala, da to budu neki kristali, cirkoni, da budu veoma veliki komadi koji će zaista da učine tu tvoju jednostavnu haljinu drugačijom i da je podignu na sasvim nov nivo.